Danas je u prostorijama ustanove kultura održana akcija dobrovoljnog davanja krvi. Kao i do sada, veliki broj Bajnobaštana odazvao se današnjoj akciji kako bi pomogli pacijentima kojima život zavisi od ove dragocene tečnosti, rekla je Danijela Drndarević, klinički transfuziolog. Odziv davaoca je dobar, kao eto i uvek u Bajnoj Bašti. Ja ovom prilikom želim da se zahvalim zaista svim dobrovoljnim davaocima krvi, onim koji su došli, onim koji će doći naravno još tokom dana i koji će se odazvati inače ovih dana na sve ove apele koje šaljemo. Trenutna situacija je prosto solidna. Imamo nekih rezervi za 2 do 5 dana, kao što je i uobičajeno. Otprilike ovih dana, kako je ova situacija sa koronom krenula, uspevamo da onoliko doza koliko izdamo, da prosto nadoknadimo, ljudi se javljaju, s tim što eto možemo da kažemo da možda kod ljudi postoji nekakav strah, ali evo uveramo vas da nosimo maske, sve je bezbedno za davaoce, tako da eto apelujemo da svako ko je zdrav, ko može da da krv, sada je prava prilika. Koliko su dnevne potrebe? Pa dnevne potrebe sada su možda malo drugačije nego inače, zato što se ne radi onaj takozvani hladan program, ali uvek moramo voditi računa da se ne zna da li će trebati za nekog ko ima nekakvo akutno krvarenje iz bilo kog razloga. Prosto eto i pored korone ljudi primaju krv, tu su i onkološki bolesnici, pa tu su i bolesnici koji imaju koronu, kojima padne krvna slika i prosto eto moraju da prime krv da se njihov organizam bolje izbori sa tom bolešću, tako da ja apelujem ponovo da ljudi dolaze koji su zdravi i da prosto zadovoljimo sve ove nove potrebe. Operativni program i hladni svakako se ne rade sada zbog epidemiološke situacije, u celoj Srbiji je tako, znači hladni programi se ne rade, ali se rade operacije koje su, znači određeni karcinomi digestivni, zatim prelomi moraju da se rade, sve ono što je hitno mora da se uradi, sve ono što znači nije hitno, prosto eto čeka da se epidemiološka situacija popravi.